I pozdrav svima, ja sam Maksim i sam vraćao u novi video. U ovom videu igramo Skyhouse. Skyhouse. Jeeeej! Je tako brzo nova epizoda? Da. Pogodite zašto? Ne. Jer smo snimili 2 epizode u istom danu, tako da ne trebamo sljedeći dan. Otkrivamo tajne. Ne. Ššš. Također ljudi, ako se sviđa ovaj video, nadam se da vam se sviđa ako se sviđa ovaj video, ostavite jedan like, subscribe se na kanal i komentirajte što se sljedeće igramo u Minecraftu. Kao što vidite, a zapravo ne vidite, mi smo u 1.70. Tako opet. Nije bi se dalo konvertati svet. I da, nisam potražil za nisam potražil za, kako se zove, za pravila ove igre. Nije ni bitno. Da, nije bitno. Jer i Raki tak ne bi slušao. Ha! Kao što ja sad trenutno vidim, poraslo nam je drvence. Tako. Da, u prošlom video sam... Imamo problem dole, dođi dole. Dođi me dole, evo. U čemu je tako velik, brate, problem? Ovako, jedna dobra stvar i jedna loša stvar. I ti si baš prema lošoj krenuo. Vidiš ti koliko je tu creepera vita. Ništa napravili, budemo borbu za mač. Strelci. Evo ga, evo ga! Međusobno Međusobno se ubijaju. Čupre. Ovako. Drži se, idemo unutra. Pazi, tu je gore. Evo ga, umrlo. Dobro, crkni više. Evo ga, mrla je, Isuse Bože. Napokon. Odvrlo ljudi, ako se sviđa ovaj video, već sam rekao to. Bravo. Da, upravo smo napravili pohod. Također, igrat ćemo još World of Tanks, ne brinite, ovo je samo mala promjenica, tako da ne budu na svaki videi. World of Tanks. I kao što ste vidjeli, nismo snimali jedno 2 tjedna. Jer sam imao koronu. Mislim, imam ju i dalje, ali osjećam se puno bolje. Nisam jednostavno bilo u stanju snimanja. Evo, ja ću sad Martin opeljati nama kol gore. Razumiješ? Kol. Pa čekaj brate, pa nisi vidio drugu, bolju stranu. Vidim ja dijamante. Imaš strelu u gusti. Imam strelu u gusti. A ne, daj mi strelu. Nestala, brate. Idem ja, dolazim. Brate, imaš ti kakve hrane? Ne, živim na trulom mesu. Daj meni malo trulo. A trulo meso se dobiva odavde. Opa! Vidi koji je postao modern. I puklo mi je pickaxe. X zapravo. Kao što vidite, nove stvari su tu. Staircase, da. Radimo na optimizaciji svega. Ovo će biti jedno veliko otkriće. Ok, skužio sam jednu stvar. Da ja nisam ostavio da se peče ovaj. Nisam ostavio da se iron peče. Sad se iron peče. Evo ga. Lepota to. Sad, sljedeća stvar koju trebam je malo drijeva. Imaš 3 kamena. Eto. Kupa. A, tu je. Evo. Hvala, brat. Sad ću ja napraviti basic alat. Alatku koju treba. I to bom dvoje napravio. Znači, X, tu 2, to i to. Ja sam ubil skeletona. I sad budemo napravili bone meal. Oh yeah. Ali to nemo koristili, avkali budemo. Uglavnom, ja sad idem ubijat ove životinke dole. Ok, tu nam je trenutno ništa, tu bomo isto neke napravili, moramo. Ali da, ovo je zapravo dosta dobro krenulo, puno bolje od našeg prošloga. Ne pitajte kaj se desilo u prošlom. O tome ne razgovaramo. Alo, budalo. Ne ti. Govori zombijima. Ojoj, da pa ovo je još onaj stari ovaj.
Upravo sam dobil komad Irona zombija. Treba mrkvu dobiti. Trenutno sam samo na Rotten Flashu. Treba mrkvu ili kompjuter. To znam. Uglavnom, ja idem sad gore i idem malo kopati kamenja. Opa, pada nam već mrak, pa kad prije. A! Ljubičasta. Evo ga. Malo će... Ej, Malo, kaj? želiš? Ja, dobro. Da, imamo male interakcije. A dobro, zanemarite to. Inače su dobri videi, je tako? Nisu, ali jesu. Da. Također nećete vidjeti ovaj video ubrzani zato jer to još ne znam raditi. Skušit ćemo i to. S vremenom. Ajde, a zapravo sad budemo ostali budni kroz noć, tako da se puno džub... Kaj? Leko je. Ko si dobiv? Oh, ribio! Ribio si dobi! Dobi si ribio! Je, ne mi pojel. Znaš zake? Jer to je sveta riba. Yes. Iskuhal bom bio. Al neći pojel. Ne. Da, također, danas nam je glavna stvar. Prvo pa muško. Idem ja scepati drvo. Getting wood. Ok, druga stvar, daj sapling. I ne pasi po mogućnosti. Evo ga, dobili smo saplingsi. 2 saplinga. Ajde, moraš i bolje od toga. Ti ne vereš očito. Daj 3, aj 3. Ak si gej, ak nisi gej, daj 3. O, koliko se meni čini on je gej. Šalim se ja ništa protiv ljudi, gej ljudi. Barem u igrici. Šalim se. Da vidimo, evo ga, 3. Straight is, ne znam, bravo, lepota tako. Sad ću ja, evo, za našeg ljepotana, evo, ti si posađeni natrag. Ti dobi... Kopaš ti? Mislim, ne kopaš, kak se to veli? Isuse, ko ja hrvatski pričam, pecaš? Je. Ne daju ti. Budu ti dali. Isuse, Jezoš Marija. Pogledaj dole. Ne gledaj. A, gledam, sada idemo gore. Sam da me ništa rogne. I onda oni gore i Idemo spati. Točno to, bravo, ljubi brat. Zagličao si se. Mislim da smo ščinđali bit. Ne veze. Ej! Kaj ti smrdi po pišalini? Čekaj, ne budeš doleti jer budete roknuli i koknuli. A to nije baš dobro. Zapamtite djecu, umiranje nije dobro. Pogotovo u igrici. Opa, nema više toliko gluposti. Sad, Enderman. Đubre je to smrdljivo Endermansko! Pa šta si napravio? Sapling, joj ne. Bilo si auto u road. Ne, nije smiješno, koliko sam stvari izgubil. Irone sam izgubil, nisam valjda Iron izgubil. Je, nisam, dobre, Iron je tu. Da si posadilo na tvoje, jel da? Je, jedno drvo je posađeno. I bolje. Da idemo, kaj sam imam vrijednoga? Ništa, nadam se ništa. Moram ispočetka.
Šalim se, ne bomo krenuli iz početka, jer nam se to ne isplati. Sad budemo napravili malo ovoga. A ne bre verovat da bi džubre smrdljivo hitilo dole. Ali mislim da bi čak i pauku roknuo dole. Je. Ništa osposobili, budemo game rule sljedeći epizodu. Zapravo, kje sljedeću epizodu? Fučkaš ti sljedeću epizodu? Game rule. K-E-E-P inventori. Truje. Evo ga. Ti buš mene zezao. Evo ga. Da, čuš ti, di si ti? Ej, alo. Širi ti Island. Hvala Bogu, pa nisam imao nikakav arbor na sebi. Da sam imao arbor, bila bi puno veća šteta. Bila bi puno veća šteta i ja bi se... Ok, da vidimo. Kaj se sad... Aha, ok, prvo bomo napravili pickaxe. Tako. Imamo još drva. Nemamo drva. Imaš drva malo kod sebe. Opet moramo čupati s jadne kuće, nije dosta. Već smo već rupali skoro do kraja. Da. A nema veze. Budemo prostila. Nema veze. Disclaimer. Ovo ih popravili, ako bi se zmislimo kako gledi. Pa najvratnije bude ovak do kraja serijala. Vjerovatno. Ha, kaj moraš? Ok, moram još napraviti neke. To ti treba drva niti svoj. Aktiva moramo da ulaz unutar. Ali unutar ne postoji. Pa, moramo napokon na otok, bi se reklo. Evo ga. Evo, donekle sam se vratila u normalnu. Da si se vratila u normalnu. Joj, gle budalu! Ja! Napravio sam 2 pikeksa, nisam iskužio, htio sam si X napraviti. Ah, ispričavam se kuća, ali... Desperate times, desperate measures. Nema brige ljudi, popravili budem ju. Nikad. Tako. Ako vidiš rupu u stropu, nisam ja. Dobro, dogovoreno. Opet moramo uzimati 2 buda. Kaj bude na kraju ostalo uz ove jadne kuće? Ništa. Sad dok se mak sjetio da na kraju ima stikove. Ima 1 stik, nema veze. Evo ga, napokon. Wow! Wow! Kaj bude nam tu? Kravice? Stani. Nemaš drva, jel da? Nemam te. Kuća! To, nema veze. Sve krave. Kravice? Krave, kvarice. Kravice. Okej. A sad moramo imati drevne rituale. Dobio sam wheat. Okej, znam da baš ne bi smjeli, ali uzel bom bone meal i malo bom wheata. To. Joj, isto se kak mi fali, ovo dok je bilo ono, da je samo jedan ovaj. Eto. Već si ti razmnožil, džubre, jedna smrt. Dobro. Da vidimo, kaj nam je sljedeće? Idem ja kopati kamen. Ti pametno unutra. Kakva tišina je bila, Ne znam Zaki, nije da se derim na brata tiho. 4 5 6. Evo ga. 6. Isuse, ne znam si više kontrole. 1, 2. Nije da sad dobiš sam 3 sleba. Ne, 6. Ne, u normalnoj verziji. Jer dugo nisam igrao Minecraft, tako da ono, ne znam, nemam blagi. Pa 6 ih dobiješ. Aha, da, 6 se dobio. Ništa se nije promijenilo.
Ne znam, nekak mi je bilo da si prije dobijal 6, a da sad dobijaš 3. Ne znam zakaj. Možda sam samo lud. Ha! Ima mogućnost. Ne, jednostavno ti logika ne radi. Ha. A da, gledaj, retardiran sam. Bože, dobro. Zanemarimo taj komentar. Ajde, kopaj, brate. Neće ti niko ništa, jači si u sudbi, ne. Evo ga. Gle kako lijepi society. Da vidimo, se tak radi kameni zid, ono, da, tak se radi. Da vidimo, opala. Tako mrzim da u 1.70 fishing rod, to je toliko glupo napravljeno. Daj Čika Makića da, daj Čika Makića. Ne dam. Prevredno je da se postavi v ruke da. Vredno smo. Ao, pekao sam se na kamen. Ko čemu ti to, nisam ja nesposoban. Otkud ti to? Isuse, zaboravio sam kak je zapravo Minecraft bil nekad hardcore bez ovoga, bez one knjižice sa crafting receptima. Iskreno, to mi je žešća glupost. Neće djeca Zato je postojao Google i kaj sad ti delaš? u Tor, kako se to zove? Novo. Daj kravicama malo još prostora. A ne treba, imaju previše. Ne, to ne treba. Buš ti vidjeli jednog dana kada ostaneš već para, shvatiš da nema ništa vrednijeg od drugara šanse. Kako će mi neko copyright luk, kako će nam copyright biti udaren? To. Evo ga! Ovo mala bu ti prešla, to znaš. Nebo. Buš ti vidjeli, sve bude bilo. Moram unutra otići sad uništiti ovaj. Prejdeš li? Pretvorit ću te u hamburger. Sada sam upal tak biz ređom. Evo ga. Kaj delaš? Namjerno je bilo tak retardirano složeno. Da vidimo da li su naše kravice sad spremne. Kravice! Ja. Ma makri se, brat. Ne delaju. Pokvarili si krave. Okej. Kaj pa šipovi jedu? Travu. Zato treba krest blok i drт. A jedu isto uvijek. Ali za luno treba se razbuti. Samo malo. Tako. Paki. Šta bilo? Prenis. Kaj si napravio? Ne. Ajde, dođi, neću ti ništa. Kak je đubre pobeglo malo? Pa nije pobeglo, ja sam već jajcima. O, pi, hitit ću vam TNT dole. O čemu mi to, Max voli životinje? Da. Do neke razine. Dok kad mi ne sere po kući. Lu je moj pes inače, tako da pas. Što smo ove epizode naučili? Da Max ne voli životinje. Ne, Max obožava životinje. Osim ne voli samo one koji mu seru po kući. Evo ga. I sad možemo napraviti još Martin, nemamo dovoljno prostora. Znaš Mak, ideš mi kopat kamenje, napravi sve moje šir. Eta! Ja dajem. Vi bute mene zezali. Sad vi šipovi bute neke napravili, a? Sad on ti tu napravil. Tu bute dobili jedan živi gras blok i gotovo, šalim se. Ja sam drt potepal. Idiot.
Znam da se to inače ne smije raditi, ali ovo je fakat kritično jer nam faliju 4 drta. Tako, tako, 1, 2, 3, 4, to i to zbriši. Ok, znači niste ništa vidjeli, dogovoreno? Jao, šta ih je dole? Di, kaj? Lel, a to je ništa, aha, dole. Nema ti. Endermana i creepera, svega ima. Pa nek ima, dok ima je dobro. Evo. 1, 2, 3, 4. I 5. Tako. I samo tu još 4 zelot nekog. Čuješ, otkuda da spuknem 4 ova? Koga? Treba bi jedan kamen, točno jedan kamen mi treba. Aha, dobro, imam ove stickseve. Inače bi kuću jadno rušili već. Evo ga, shovel. Je, zoš Marija kaj ih je dole. Odi gled nutra kaj ih je dole. Pa daj! Pa daj! Ti mene sereš. Evo ga. Okej. Da vidimo. Hopala, cupala, šmekala, mama. Evo ga. Kaj buljiš? Nikad nisi vidio budalu kak dela. A sad džubriti se širi. A mi ćemo ljudi završiti ovu epizodu ovdje. Zapravo još ne budemo. Zapravo budemo. Jer mora se trava proširiti. Zapravo, znaš kaj, delbom unutra ove. Ali nek mi probaj poždrti taj grass blok. A budu, vjerujem. Tebe mu pojel. Uglavnom ljudi, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vas svidio, mi se vidimo sljedeće. A bok.